Ajde se smejavaj Batu opet. Ajde dođi da se Bata smeje opet. Ajde opet. Ne rukicu više, joj, pile malo. Ding, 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 ding. Još čaje, jel ko hoće? Baš iz Batine flašice, jel? Ha? Ti poziraš to meni? Ti to meni poziraš? Ti to meni poziraš, lepoto jedna, vidi ga. Tako ti se spava, kako mi se spava. Zamalo buka. Šta daj mi to? Ajde Joka isto džuska malo. Bup.